dualni sistem u tehničkoj školi postoji već, rekao bih, više godina. Znači, blizu jedne decenije mi pokušavamo da zapravo obrazujemo, školujemo učenike za potrebe lokalne i regionalne privrede. Tako da školujemo bramare, školujemo livce, kalupare, koje smo obrazovni profil mi sami razvili za potrebe livnice u Požegi i u Guči i naravno školujemo tehničare za kompjutersko upravljanje, pre svega za livnicu, ali i za ostale firme u okolini, kao što je ATM, kao što je Termorad ili neke druge firme. Ono što je bitno za ovo istaći jeste da učenik kada završi, znači kod nas treći ili četvrti raz, zavisno koji obrazovni profil se školuje, može vrlo kompetentno da se uključi u proces proizvodnje u firmi u kojoj će biti zaposlen. Druga strana, mi imamo znači stipendiste, učenike koji će sigurno kad završe znači školu u Požegi ući u proizvodne hale i uključiti se sasvim kompetentno u proces proizvodnje. Znači, akcenat je pre svega na stručnim znanjima i ishodima koji su povezani sa privredom u okruženju.